Šta je sa Bancarevom? Šta još tamo treba da se uradi što se tiče vaše struke? Je li počelo tamo taj deo ili još uvek nije spreman kao ovde? Bancarevo tunel takođe je građevinski u potpunosti završen i isto kao i za ove tunele ovde, tako i na tunelu Bancarevo je u toku projektovanje svih sistema za ugradnju elektromašinske opreme.